poslanici, nastavljamo rad Sedme sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2019. godini.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 67 narodnih poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da su u sali prisutno 87 narodnih poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine.Da li neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287. Poslovnika?Reč ima narodni poslanik Đorđe Milićević. Zahvaljujem, gospodine Arsiću.Tokom poslednjeg četvrtka u mesecu mi kao poslanički klub, između ostalog kao i poslanički klub SNS i SRS, zbog broja poslanika retko stižemo da postavimo poslanička pitanja, pa ono što smo želeli da postavimo u četvrtak mi ćemo postaviti danas, a nadovezaćemo se sa još jednom temom za koju smatramo da je od izuzetne važnosti i značaja. Naime, mi smo želeli tokom poslednjeg Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Mi smo želeli tokom poslednjeg četvrtka da postavimo pitanje najpre ministru za informisanje i kulturu, jer nemamo mogućnost da postavimo pitanje nadležnim institucijama u smislu udruženja novinara, ne bi imalo ni smisla, jer bi onda smatrali da se mešamo u slobodu medija, ali zato imamo pravo da postavimo pitanje ministru informisanja i kulture, pa neka on to pitanje prosledi novinarskim, relevantnim novinarskim udruženjima. Naše pitanje je da li sloboda medija podrazumeva da svakoga dana gledamo neku novu naslovnu stranu sa istom porukom, metom iscrtanom na legitimno izabranom predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, sve dok se cilj koji neko izgleda želi da postigne ne ostvari. Da li je ovo sloboda medija ili je ovo medijski linč? Jasno je da svaka naslovna strana nosi određenu poruku i da li na ovaj način neko otvoreno priželjkuje likvidaciju predsednika. Nismo ni sumnjali da će ovakve poruke koje jedan deo opozicije prosleđuje putem medija naići na oduševljenje upravo tog dela opozicije. Da li je to jedino što jedan deo opozicije ovako hrabro putem pojedinih medija ima da ponudi? Prošle nedelje smo od tog istog dela opozicije, dame i gospodo poslanici ovde iz skupštinskog kola, mogli čuti i pretnje hapšenjem pojedinim glavnim i odgovornim urednicima dnevnih listova, pojedinim vlasnicima televizijskih stanica, komercijalnih televizijskih stanica sa nacionalnom frekvencijom, a ne tako davno na jednoj od konferencija za štampu vrlo otvoreno i direktno pretnju da će gasiti određene komercijalne televizije. Ovde više definitivno nije reč o politici i suštini zbog koje politika postoji, već o pozivu na linč, pozivu na nasilje, nasilničko i siličko ponašanje koje ne sme nikako da postane norma društvenog ponašanja u Srbiji. Manjak ideja, manjak političke moći, manjak uticaja jednog dela opozicije definitivno dovodi do sve češće najprimitivnijeg ponašanja koje je odavno prevazišlo političke okvire. I neće se istorija u Srbiji ponoviti u svom najgorem obliku. Politika nasilja, politika mržnje i politika sukoba jednog dela opozicije definitivno, to smo imali prilike da vidimo i tokom jučerašnjeg dana, podstiče radikalizaciju delovanja njihovih simpatizera ili pristalica ili kako god. Bojazan da će destrukcija koju kontinuirano sprovode predstavnici dela opozicije dovesti do težih posledica u vidu mržnje, permanentnih pretnji po život predsednika Srbije Aleksandra Vučića, nažalost, postaje stvarnost. Krajnje je vreme da pravosudni organi preduzmu zakonom propisane mere protiv onih koji ovu mržnju i beskrupulozne pretnje šalju gotovo svakodnevno. Istina je da njihova hrabrost dolazi do izražaja samo preko Twittera i Facebooka, odašivljanja sramnih poruka i građani Srbije to prepoznaju, jer građani Srbije ne žele destrukciju i nasilje, građani Srbije žele mir, stabilnost i prosperitet. Dolazak na vlast se u Srbiji ne može ostvariti nasiljem, već demokratskim putem na izborima. Međutim,
pojedinci ne žele da se uključe u demokratske procese, već u najvažnijim trenucima za Srbiju, kada predsednik Aleksandar Vučić razgovara sa predsednikom Ruske Federacije o vitalnim pitanjima za našu zemlju i naš narod, o Kosovu i Metohiji, pokušavaju na svaki mogući način da devalviraju postignute rezultate koje je Srbija ostvarila na unutrašnjem i međunarodnom polju delovanja. Sigurno je da takav cilj nikada neće ostvariti, jer je Srbija na sigurnom putu napretka i boljeg života svih njenih građana. Ali ono što mi želimo ne da uputimo kao pitanje, već kao apel i molbu nadležnim organima i nadležnim institucijama da najozbiljnije shvate ovakve vrste pretnji koje su upućene legitimno izabranom predsedniku Srbije, jer čini nam se da definitivno ovde neko ima za cilj da bez izbora dođe do vlasti u Srbiji. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, imali smo prilike da vidimo predsednika Francuske i njegovu izjavu u budućnosti Evropske unije. Dakle, evropska perspektiva za Zapadni Balkan više ne postoji. Sad se tim zemljama koje nisu postale članovi Evropske unije nudi nešto što se zove mali Šengen. Dakle, sav onaj naš san od 19 godina kako ćemo mi postati članovi Evropske unije i zbog toga smo na tom putu uradili mnogo na štetu naše zemlje, od saradnje sa Haškim tribunalom preko svega vezano za Kosovo i Metohiju i neke naše unutrašnje stvari, mi smo videli konačno da je to pitanje zatvoreno. I sad je pravo vreme, po našem mišljenju, da i Skupština Srbije i vlada Srbije razmišljaju o spoljnopolitičkim alternativama. Kao što znate, Srpska radikalna stranka već 30 godina u Srbiji se zalaže za što čvršću i bližu integraciju Srbije sa Ruskom Federacijom. Mi želimo da vidimo Republiku Srbiju kao članicu Evroazijske ekonomske unije, kao članicu ODKB-a i da ostvarimo što je moguće bližu saradnju sa svim zemljama BRICS-a. Mislimo da je to za nas mnogo bolje rešenje nego mali Šengen, nego evropsko predvorje i mislimo da je Srbiji potrebno što čvršće vezivanje za Rusiju. Podsjetiću vas, Ruska Federacija brani teritorijalni integritet Srbije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da nema Ruske Federacije, Kosovo bi tamo se našlo već odavno kao nezavisna država. Podsjetit ću vas, 2015. godine međunarodna zajednica, što je eufemizam za neke od najmoćnijih zapadnih zemalja, je htela da kroz Savet bezbednosti donese jednu rezoluciju kojom se Srbi proglašavaju genocidnim i kojim se Srbima pripisuju neki izmišljeni zločini, a ruski veto je to sprečio. I mi mislimo da već je veoma jasno ko su nama iskreni prijatelji i istinski saveznici. I povodom toga želim da uputim vladi Republike Srbije i predsedniku Skupštine kada ćemo o tome razgovarati. Pre svega, mi bismo trebali, to jest, trebalo bi da znamo da je to onda za Srbiju znači energetska bezbednost pre svega, ekonomska sigurnost i naravno bezbednost od bilo čega što bi moglo da se nazove agresijom. To je ono što bi mi dobili vezivanjem za Rusku Federaciju. Ono što je takođe potrebno i mislimo da je licemerno da Ruska Federacija koja trenutno najviše brani teritorijalni integritet Srbije
ne samo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, nego u svim ovim organizacijama gde Kosovo nije moglo da postane kao Republika Kosovo član, kao što su Interpol, UNESCO i svi ostali. Mi mislimo da Srbija treba što pre da prizna teritorijalni integritet Ruske Federacije. Dakle, ukoliko su oni naši zaštitnici, ukoliko se oni staraju o Kosovu i Metohiji, kako bi Kosovo i Metohija ostalo u sastavu Srbije, Skupština Srbije i Vlada Republike Srbije što pre treba da donesu odluku o priznavanju teritorijalnog integriteta Ruske Federacije sa Republikom Krim i gradom Sevastopoljem u njenom sastavu. Oni štite naš teritorijalni integritet, oni su naši istinski saveznici. Najmanje što mi možemo za njih da uradimo jeste da mi takođe priznamo njihov teritorijalni integritet. Hvala. Zahvaljujem, kolega Šešelj. Reč ima narodni poslanik Vladimir Đurić. Izvolite, kolega Đurić. Hvala, predsedavajući. Poslanička grupa Stranke moderne Srbije želela bi da postavi pitanje predsedniku Republike, gospodinu Aleksandru Vučiću, da nam kaže šta se tačno dogodilo tokom intervjua koji je predsednik Vučić aprila meseca ove godine dao ruskom novinaru i poslaniku Ruske dume, gospodinu Jevgeniju Primakovu mlađem, jer prema vesti koju je objavio Blic, nakon intervjua gospodin Primakov je prestao da nastupa u kapacitetu novinara i navodno izneo ponudu za formiranje vlade Srbije, u koju je zahtevao da uđu i predstavnici bivše vlasti, konkretno onaj deo opozicije koji bojkotuje Skupštinu i koji je već u aprilu mesecu najavio da će bojkotovati predstojeće izbore, te je u tom smislu dodatno interesantno da se ovde sada radi o nekom potencijalnom ruskom uticaju, da neko ko najavljuje bojkot izbora bude na neki način instaliran u vladu Srbije i da se na taj način utiče na formiranje najviših državnih organa od strane nekoga ko se predstavio kao predstavnik Rusije, a najpre se predstavio kao novinar. Dakle, da li se ovo dogodilo ili ne? Zato što je N1 juče preneo vest u kojoj je građane informisao o izjavi predsednika Vučića da se tako nešto nije desilo. A sa druge strane, Blic u svojoj vesti navodi takođe izjavu predsednika Vučića da se nepristojna ruska ponuda zaista dogodila i da, citiraću, o tome postoji i službena beleška. Da li neke nadležne bezbednosne službe koje obezbeđuju predsednika znaju ko sve ima pristup najvišim državnim funkcionerima i ko sve može, predstavljajući se kao novinar, da dođe i da eventualno isporuči jednu ovakvu ponudu da se vrši izmena izbornih rezultata ili da se mimo izbora, uz bojkot izbora ili već na neki drugi način, uz međunarodni pritisak, formira neki najviši državni organ, konkretno vlada Srbije, i da se neko instalira u vladu. Jer ono što je nejasno ovde, nejasno je osim toga da li se to dogodilo ili ne, dakle da li je gospodin Primakov izrekao tu ponudu ili zahtev ili predlog ili nije, nejasno je i ako jeste da li nastupa u svojstvu zvaničnog predstavnika politike Kremlja ili eventualno nastupa u svom nekom ličnom kapacitetu sa nekom svojom ličnom agendom ili agendom nekih neformalnih centara moći iz Rusije. Jer ako ostavimo ovo pitanje nerazjašnjeno, onda to može potencijalno ugroziti odnose Srbije i Rusije i zato bismo voleli da dobijemo i pisani odgovor od predsednika šta se stvarno dogodilo, pošto način na koji o ovoj stvari izveštavaju Blic i N1, u oba slučaja prenoseći navodno izjave predsednika, nije sasvim jasno da li se ovo dogodilo ili ne. Hvala. Zahvaljujem, kolega Đuriću. Da li još neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa, želi da zatraži obaveštenje? Da. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici,
Juče je predsednik Ruske Federacije, gospodin Putin, poklonio predsedniku Republike Srbije pušku kralja Milana Obrenovića. Verovatno je čuo za pretnje ovih iz Saveza lopuža i prevaranata, pa je poželeo da mu pokloni efikasno oružje za odbranu. Ja očekujem da Marinika Tepić, Marinika i ona bugarska novinarka Gajtandžijeva, pre nego što one postave pitanje u stvari, kako je puška izvezena, koja firma izvezla tu pušku svojevremeno, ko je dao saglasnost i tako dalje, ja pitam šta će nadležni organi učiniti da zaštite našu namensku industriju, jer je juče u razgovorima pokazana volja da Rusija pomogne da Srbija još više unapredi svoju namensku industriju i ne može nama spolja niko pomoći, pa ni Rusija, ukoliko ovi iznutra razjedaju našu namensku industriju, našu proizvodnju koja zapošljava između 11 i 12 hiljada radnika i koja iz godine i godine fizički proizvodnja raste. Šta će država preduzeti, nadležni organi, da zaštite od zlonamernih glasina na namensku industriju i omoguće joj normalan rad, spreče špijunažu i ovakvu vrstu delovanja, gde sa bugarske strane učestvuje i poslovni partner Dragana Đilasa iz kombinacije sa Direct Medijom? To je moje prvo pitanje. Večeras će onaj poznati sudija Majić, koji je oslobodio 11 albanskih terorista, koji su ubili 80 Srba, mučili 250, gostovati na N1 televiziji. Verovatno će gostovati kod Jugoslava Ćosića, savetnika narkobosa tropoljske mafije, Baški Muleja, albanske tropoljske mafije, pa s tim u vezi pitam šta će nadležni organi, recimo Ministarstvo finansija, Poreska uprava, Uprava za pranje para i tako dalje, razni ti finansijski organi, preduzeti da se provere sve te veze, jel, kako, zašto, ko koga finansira, ko je finansirao nevladinu organizaciju gospodina Majića, to je Centar za pravosudne istraživanja, da i on nije dobio neke albanske pare i tako dalje iz Prištine, sa Kosova ili iz Albanije, s obzirom da Jugoslav Ćosić ne spori da je pare dobio od Baški Muleja, da li tu postoji neka vrsta veze i da li, zahvaljujući tim finansijskim transakcijama, Republika Srbija trpi, jer recimo ti mediji odmah posle ubistva Olivera Ivanovića nisu optužili Albance, moguće albanske kriminalce, da stoje iza tog ubistva, već su odmah optužili Srbe i Srbiju. Dakle, da se ispita ta neka finansijska veza, odnosno makar da se ispita da li je na taj novac koji je stigao Jugoslavu Ćosiću, a možda i Centru za pravosudne istraživanja, da li su plaćeni odgovarajući porezi, recimo kod Jugoslava Ćosića i i gospođe koja je sa njim zajedno u firmi, da li je to plaćeno kad su podigli taj novac, porez na dohodak građana i tako dalje, ono što po zakonu mora da se plati. I na kraju, da mi državni organi odgovore, da li su demonstracije koje se održavaju danima, mesecima, već i godinama u Beogradu, javni skupovi, prijavljeni u skladu sa Zakonom o javnom okupljanju, koliko puta su prijavljeni, koliko puta nisu, da li je tačno da je Jugoslav Ćosić organizovao neprijavljeni skup pred vladom Srbije, čini mi se novembra meseca, tamo negde oko 16. i šta je država i nadležni organi, šta su preduzeli prema vođama okupljanja zbog neprijavljivanja javnih skupova, što je zakonska obaveza, odnosno da li su nadležnim sudovima podnete odgovarajuće prijave. Hvala. Zahvaljujem kolega Rističeviću. Da li još neko od predsednika, odnosno
ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287. Poslovnika, da, reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Izvolite. Zahvaljujem. Moje pitanje ide na adresu Ministarstva unutrašnjih poslova i već duže vreme sam se spremao da ga postavim, ali uvek bude nekih aktuelnijih ili dnevno aktuelnijih tema i evo, prošle već gotovo dva meseca, a bilo je nekih reakcija i komentara u javnosti, ali ne i odgovora sa, kako rekao, zvaničnog i najvišeg mesta. Dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova i naravno Vlada Srbije, odnosno gospođa Ana Brnabić. Pitanje se odnosi na krajem septembra datu izjavu bivšeg austrijskog ministra unutrašnjih poslova Herberta Kikla, koji je gostujući jednoj emisiji u okviru njihove predizborne kampanje rekao, citiram, ovo prvi put otkrivam, kao ministar, znači kao ministar, sam sklopio ugovor sa Srbijom, gde osobe koje dobiju negativan odgovor za azil u Austriji, ali ne mogu se vratiti u svoje zemlje, budu odvedeni u Srbiju, rekao je bivši austrijski ministar Kikl i još je prebacio svojim kolegama, što sad njemu nešto zameraju, eto, za razliku od njih, on nešto konkretno radi i uradio je. Nas nama ne zanima austrijska predizborna, odnosno politička borba, ali se ti kako zanima nešto što se direktno odnosi na državu Srbiju i na neki dogovor navodni, ali ja se plašim da nije navodni, koji je, znači, austrijsko ministarstvo unutrašnjih poslova sklopilo sa vladom Srbije, odnosno se postavljamo sa srpskim ministarstvom unutrašnjih poslova u vezi prihvata odbijenih tražilaca azila u Austriji. Tim pre što to je, znači, sada iz krajem septembra data izjava, a tim pre što je još 2018. godine, dakle, austrijska štampa pisala o tome da su u toku pregovori sa Srbijom upravo u tom pravcu i da se vode razgovori. Da Srbija prihvata, ne samo iz Austrije, nego i iz drugih članica Evropske unije, odbijene zahteve azilanata. Dakle, to je nešto što zaslužuje ozbiljan komentar. Ja nisam neko ko će neosnovano dizati dramu i alarmirati javnost ili širiti, ne znam, neku kakvu uzbunu o opasnosti koja preti od migranata. Ali, ne možemo ni zatvarati oči pred tim problemom kojim se bavi većina zemalja Evropske unije, što je ozbiljna tema u predizbornim dijalozima i polemikama i u Austriji, i u Nemačkoj, dakle, Francuskoj, Britaniji, širom Evrope, to je važna, ozbiljna tema. Samo se čini da u Srbiji to nikoga ne zanima. I to rekao bih iz dvostrukog razloga. Vlast ne želi da se mnogo talasa, da se ne bi uzbunjivala javnost, da se ne bi podizala briga i strahovi u vezi sa temom migranata, a deo opozicije, naglašavam deo opozicije, kao da ne želi isto da to da poteže, da ne bi bili optuženi za ksenofobiju i za slične stvari, i možda se ne bi zamerili nekim centrima moći u Evropskoj uniji i šire. Bilo kako bilo, mi smo, i moje direktno pitanje glasi Ministarstvo unutrašnjih poslova, kakva je struktura, koliko ima migranata, znači koliko ima legalnih migranata u ovom trenutku u Srbiji, koliko je prošlo kroz Srbiju u prethodnih par godina, koliko je podnetih zahteva za azil, ja znam da je zahteva veoma malo. I vrlo važno pitanje, koja je struktura polna i starosna, znači polna i starosna struktura migranata koji se trenutno nalaze u Srbiji, jer znam da se takva evidencija vodi. Naravno, posebno kakva je struktura kod ovih neregistrovanih migranata i kakav je odnos registrovanih i neregistrovanih, jer je i na osnovu ozbiljnih indicija može se reći da je mnogo više ovih neregistrovanih. Incidenata ima širom Srbije, naročito u kakvim pograničnim ili prigraničnim mestima, gde je njihov veći broj. O tome, kao što rekao, i naši mediji i naša javnost uglavnom ćute. Prošle nedelje je ovde u ovoj skupštini, u ovoj sali, kolega Ševarlić, profesor Ševarlić, bio napadnut i optužen da je maltene fašista, zato što je to pitanje postavio na jedan normalan način organima države Srbije. A u tom trenutku se odvijala bukvalno racija, to jest te večeri, racija gde nekoliko
ilegalnih, odnosno neregistrovanih migranata u Somboru, dakle, samo za jednu noć, na jedan vrlo dramatičan način, uhapšeno, odnosno, kako rekao, sakupljeno i prebačeno u Preševo. Već sutra se polovina njih vratila i vratila ponovo nazad. I to, kao što rekoh, dosta je problematična i asimetrična ta struktura, pogotovo ovih neregistrovanih migranata, za razliku od registrovanih gde imate dosta porodica sa decom i to je humanitarni motivi koji nisu sporni, ali mislim da se pod firmom humanitarne pomoći i akcije provlači mnogo toga neprihvatljivog i rekao i neozbiljnog u odnosu države Srbije prema migrantskoj krizi. Hvala. Zahvaljujem kolega Vukadinoviću. Reč ima narodni poslanik Marko Parezanović. Izvolite kolega Parezanović. Zahvaljujem predsedavajući. Ja danas imam dva pitanja. Prvo pitanje postavlja Ministarstvu odbrane i pitanje glasi: da li ima novih informacija i dokle se stiglo sa slučajem Topčider, odnosno slučajem ubistva dvojice gardista Dražena Milovanovića i Dragana Jakovljevića koje se dogodilo 5. oktobra 2004. godine? Kao što se zna, gardisti su ubijeni dok su bili na straži u blizini vojnog pozemnog skloništa Karaš. Vojna istraga koja je tada sprovedena je sa mnogo sumnjivih propusta za koje se veruje da nisu bili slučajni. Prvo je rečeno da je jedan vojnik ubio drugog, a nakon toga izvršio samoubistvo, da bi mesec dana kasnije saopšteno potpuno obrnuto, čime je naneti dodatan bol porodici i prijateljima ubijenih gardista. Međutim, analizom prvo nezavisne komisije, a nakon toga i FBI-a i superveštačenjem u Sjedinjenim Američkim Državama, nepobitno je dokazano da ni jedan od gardista nije izvršio samoubistvo, odnosno da je gardiste ubila treća osoba, a uništavanje dokaza i propusti u istrazi su bili toliko veliki da i danas, 15 godina nakon toga, ovaj slučaj je još uvek u predkrivičnom postupku, nikada nije istraženo i nikada nije vođena operativna istraga o tome šta su eventualno mogli gardisti da vide, odnosno čega su mogli da budu svedoci na tom mestu. Nedavno su se u javnosti pojavile informacije da su parafinske rukavice ubijenih gardista podmetnute, a one su bile jedini dokaz za tu prvobitnu vojnu istragu. Pojavili su i određene informacije da se u tom tajnom objektu nalazila i veća količina skrivenih narkotika. Ostalo je i nejasno kako je Vuk Jeremić, savjetnik tadašnjeg predsjednika Srbije, prvi saznao za ubistvo gardista pre svih u lancu komandovanja, a opšte je poznato da je Vuk Jeremić osoba koja ima stalnu potrebu da dokazuje javnosti da on uvek prvi sve saznaje, da on posjeduje informacije o različitim tajnim stvarima, da on predviđa budućnost, on zna o čemu razgovaraju dve osobe u četiri oka i kad je tako pametan i sve zna, pitam se zašto nam ne kaže ko je ubio Dražena Milovanovića i Dragana Jakovljevića, jer ja sam uveren da pravu istinu u ovom slučaju zna svega nekoliko ljudi u ovoj zemlji, a to su ljudi koji su činili tadašnji državni vojni vrh. Zašto oni tu istinu čuvaju samo za sebe, to samo oni znaju, ali treba da budu sigurni da se svaka tajna sazna pre ili kasnije. Ono što je porazno jeste činjenica da je država Srbija u to vreme bila država u kojoj roditelj pošalje zdravo dete na odsluženje vojnog roka, a država mu dete vrati u kovčegu, pa to još ne bude dovoljno, nego im kažu da im je dete ubica. Drugo pitanje je, nažalost, veoma slično prvom, a njega ću postaviti Ministarstvu pravde i Komisiji za istraživanje ubistva novinara. Pitanje glasi: da li ima novih informacija i dokle se stiglo sa istragom o ubistvu Milana Pantića, novinara Novosti, koji je ubijen mučki 11. juna 2001. godine ulaz u zgrade u kojem je živeo. O ovom ubistvu se relativno malo pričalo u to vreme u odnosu na neke druge slučajeve. Milan Pantić je imao tu nesreću da bude ubijen u vreme kada je u Srbiju stigla takozvana demokratija, kada je na vlasti bila samozvana elita, kojoj nije baš išlo u prilog da se priča o činjenici da je Srbija u to vreme bila jedina zemlja u kojoj je ubio novinar. Ono što je još poraznije, 11 godina nakon toga nije bilo baš nikakvih pomaka u istrazi, što govori o tome koliko je državi u to vreme stalo da se istina u ovom slučaju sazna. Tek posle promene vlasti 2012. godine i kasnije aktivnošću Komisije za istraživanje ubistva novinara došlo je do ozbiljnih pomaka u istrazi, odnosno utvrđen je motiv ubistva. Dakle, Milan Pantić je ubijen jer je istraživao pljačkaške privatizacije. U prvih šest meseci 2001. godine objavio je preko 20 tekstova u kojima je veoma precizno i koncizno govorio o različitim mahinacijama koje su činili pojedinci koji očigledno nisu bili spremni da mu to dozvole i dalje.
taj zločin bez kazne poslao je poruku i ostalim novinarima i istraživačima da nije baš pametno baviti se tim temama, a epilog su brojne pljačkaške privatizacije kojih smo bili svedoci 2000. godine i kojima se čak bavila i Evropska unija. Današnja opozicija i već pomenuta samozvana elita jako često voli da govori o slobodi medija, o ugroženosti novinara, o različitim pritiscima na novinara i često ćete čuti da pominju različita imena, ali ih nikada nećete čuti da spomenu ime Milana Pantića, da li se radi o savesti ili su samo izračunali da im to nije politički veoma pogodno, to oni znaju. Ja mogu samo da zamislim šta bi se desilo da se ovakvi zločini danas dešavaju u Srbiji, šta bi radili oni koji crtaju mete na čelu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i koji na naslovnim stranama su uperili snajper u njega. I mislim da je baš zbog toga jako važno država Srbija uradi sve što je njenoj moći da se sazna istina o ovim zločinima, a oni koji su to vreme vršili vlast u Srbiji i koji nisu bili sposobni da spreče ova ubistva, da razreše ubistva, da spreče državu da zataška ove slučajeve, nema potrebe ni danas da nam drže predavanje o bilo čemu, da otkrivaju navodne afere, da otkrivaju navodne tajne informacije, jer koliko je njima bilo stalo do istine u to vreme, najbolji svedoci su i najviše su na svojoj koži osetili članovi porodice i Dražena Milovanovića i Dragana Jakovljevića i Milana Pantića, nažalost. Hvala. Zahvaljujem kolega Parezanoviću. Pošto se više niko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa ne javlja za reč, nastavljamo sa radom. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustuju sledeći narodni poslanici Stefana Miladinović i profesor dr. Žarko Obradović. Nastavljamo rad i prelazimo na pretres o pojedinostima 15. tačke dnevnog reda Predlogu zakona o izmenama zakona o zaposlenima u javnim službama. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da su pozvani da sednici prisustvuju Branko Ružić, ministar državne uprave i lokalne samouprave, Zoran Đorđević, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Siniša Mali, ministar finansija, Zoran Kasalović, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, Bojana Stanić, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ivana Savićević, pomoćnik ministra državne uprave i lokalne samouprave, Miloš Janković, vršilac dužnosti pomoćnika ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Snežana Bogdanović, šef odseka u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Gordana Bođanin i Biljana Grandović, viši savjetnici u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Nataša S.P. Jovanović, Aleksandar Šešelj, Milorad Mirčić i Marijan Rističević. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona o pojedinostima. Na član 1 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Da, reč ima narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Podneli smo više amandmana na ovaj predlog zakona zato što mi mislimo da je agencijsko zapošljavanje apsolutno nepotrebno. Izvinjavam se, zaposleni u javnom sektoru, je li tako? Dobro. Da, predlog zakona o izmenama zakona o zaposlenima u javnim službama. Vratit ću vam vreme, ne brinite, izvolite. Da, tu smo podneli takođe amandmane zbog jednog velikog problema koji postoji u javnom sektoru, a to je činjenica da već 19 godina, skoro 20 godina, sve vlade koje su bile u Republici Srbiji su obećavali da će uraditi platne razrede da bi se nagrađivanje zaposlenih u javnom sektoru svelo u istinski zakonske okvire. Ovo što sada imamo je veoma loše. Mi smo već govorili juče o tome, mi imamo situaciju da
imate u kabinetu predsednika, recimo države, ljude koji imaju veću platu od predsednika, imate u Narodnoj skupštini ljude koji su zaposleni, koji imaju veće plate od predsednika Narodne skupštine itd. Imate drastične razlike u zaradama po lokalnim samoupravama, ne znam, Beogradu, u odnosu na neke manje sredine, i to sve mora da se uredi iz više razloga. Jedan od razloga je i taj što treba da vi stalno pričate o tome da hoćete da se postigne ravnomeran razvoj u Republici Srbiji, a i to je između ostalog nemoguće ako za isti posao različite plate primaju ljudi zaposleni, na primer, u Crnoj Travi i na Savskom Vencu. To jednostavno nije moguće. Stav Srpske radikalne stranke je da u tim platnim razredima mora da se utvrdi da najvišu platu mora da ima predsednik Republike, zatim predsednik Vlade, predsednik Narodne skupštine, sudi predsednik Ustavnog suda, Vrhovnog kasacionog suda itd. i da se u skladu sa tom najvišom platom predsednika Republike usklađuju sve ostale plate, ali da bi te plate imale smisla, najniža mora biti 37.000 dinara, koliko iznosi najniža potrošačka korpa danas u Srbiji. Dakle, osnov za taj zakon koji planirate da donesete mora biti taj da u ovom momentu, kad bude zakon, to će biti verovatno više, da najniža zarada mora biti 37.000 dinara. U odnosu na tu najnižu formira se najviša predsednika Republike, a sve ostale su između toga. Hvala. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Po amandmanu reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Izvolite, kolega Marković. Zahvaljujem. Predsedavajući, ministre, dame i gospodo narodni poslanici, danas je 339. dan kako poslanici dela opozicije ne dolaze na svoj posao, a za koji uredno primaju platu. I na taj način pokazuju svoj odnos i prema funkciji koju obavljaju, i prema Narodnoj skupštini, ali i prema građanima Srbije. Dakle, uskoro će, evo, punih godinu dana kako bojkotuju rad parlamenta, ne i plate, već samo rad parlamentu, i meni je drago što su i neki mediji počeli da pišu o ovoj temi i što su izračunali koliko to zapravo košta građane Srbije, koliko košta njihov nerad, a naročito ako imamo u vidu i to da je velika većina njih na stalnom radu u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Nekima od njih čak Narodna skupština plaća i stan, zakup stana, mesečno, poput onog Boška Obradovića, i drago mi je što građani imaju prilike da budu upoznati sa svim ovim činjenicama. E sad, naravno da sve ovo nećete pročitati u njihovim medijima ili čuti na njihovim televizijama, ni na N1, ni u Danasu, Vremenu, Ninu i ostalim njihovim medijima. Nažalost, to nećete čuti ni na RTS-u, iako bi trebali. Verovatno se ovi sa RTS-a plaše kako će Đilas reagovati na to, pa se plaše da se ne zamere Draganu Đilasu. Međutim, predsedavajući, iskoristio bih ovu priliku da se osvrnem na jednu brutalnu laž u jednom današnjem listu. Nazivam ga dnevnim listom, iako je u pitanju, jer sam pristojan čovek, pa ga nazivam dnevnim listom, iako je u pitanju politički pamflet Saveza za Srbiju, dakle, reč je o dnevnom listu Danas. I da se razumemo, ovi iz Danasa svakodnevno lažu o nama iz Srpske napredne stranke. To se već meri hiljadama novinskih članaka, ali ova laž je, da kažem, opasna zato što je u pitanju aludiranje na neslobodu izražavanja, na zabranju govora i na cenzuru. Sve ono što je inače produkt bivšeg režima, koga oličava Dragan Đilas i ostali iz Saveza za Srbiju, jer upravo je njihov produkt, dok su bili na vlasti, bila i cenzura, i nesloboda medija, i nesloboda izražavanja i sve ostalo. Dakle, a imamo na prvoj strani, zapravo drugoj strani, dakle, članak, kažu: kako komentarišete to što je poslanik Srpske napredne stranke Aleksandar Marković pokazao flaster za Mariniku Tepić,
kojim bi joj zapušio usta? To je nekakvo pitanje u nekoj njihovoj kolumni ili rubrici. I sad tu razni neki komentarišu to. Pa imamo i onog Janka Veselinovića. Sećate se onog Janka Veselinovića? Bio je poslanik ovde u Narodnoj skupštini. Imao je neki pokret za preokret, ako se ne varam. Mada je kolega Atlagić imao nadimak za taj njegov pokret za preokret. U svakom slučaju, taj Janko Veselinović je poznat kao pripadnik Google opozicije. Google opozicije iz razloga što ni na Googleu ne možete da nađete podatke o njegovom pokretu i tako dalje. I ovo nisu moje reči. Ovo su reči svojevremeno Draže Petrovića, dakle glavnog i odgovornog urednika upravo ovog Danasa. Dakle, Draža Petrović je za Janka Veselinovića rekao pripadnik Google opozicije, zato što ni na Googleu ne možete da nađete podatke o njegovom pokretu. Pa ima raznih nekih novinara u pokušaju, evo onaj Srđan Škoro, i on je našao za shodno da ovo komentariše. Pa imamo onog Miroslava Parovića, ne znam da li znate ko je Miroslav Parović, a taj je novi član one Vinjak koalicije. A Vinjak koalicije, to je nova politička partija na političkoj sceni Srbije, vodi je Velja Ilić sa onim generalom Stojanovićem, i tu je i ovaj Parović, i narod je dao nadimak Vinjak koalicija. Zaključite sami zašto Vinjak koalicija. Ima neki Jugoslav Kiprijanović, ko će znati ko je, dakle piše da je ovde, da je član predsjedništva Dveri. Zašto kažem da je ovo opasno? Zato što oni kažu da sam ja pokazao flaster Mariniki Tepić s namerom da bi joj zapušio usta, a nije tačno. Šta se zapravo desilo? Ta Marinika Tepić ili Čobanu ili Živku ili koliko god tih nastavaka u smislu prezimena je ona imala, je imala pre neki dan konferenciju za novinare ovde u holu Narodne skupštine. Svašta je ona tu pričala, nije to sad tema. Ali je u toku svog obraćanja medijima rekla: očekujem nakon moje konferencije za štampu flaster iz Srpske napredne stranke. Šta god ona mislila pod flasterom, dakle. Slučajno, ja sam imao zakazanu konferenciju za štampu nakon njene konferencije za štampu, i pred početak moje konferencije za štampu ja sam donao flaster, pokazao ga novinarima i rekao novinarima: pošto je prethodna govornica tražila flaster, evo, ako neko vidi Mariniku Tepić, neka joj da flaster. Dakle, ja sad ne znam zašto će joj flaster, da li se povredila, bilo zašto. Dakle, učinio sam jedno dobro delo i dao flaster koleginici kojoj je flaster potreban. Dakle, imao sam potrebu zbog građana samo da istaknem šta se zaista desilo na toj konferenciji za štampu. Dakle, predsedavajući, nema ni govora da se ovde, da kažem, da je u pitanju pokušaj sprečavanja govora Marinike Tepić. Dakle, mi iz Srpske napredne stranke se radujemo kada god Marinika Tepić govori, da je sreće da Marinika Tepić dođe i ovde u Skupštinu, da joj je mesto, pa da i odavde ponešto kaže. Međutim, ne da joj je njen šef Dragan Đilas. Dragan Đilas je šef svima njima. Dakle, kako da vam kažem, nama je drago kada i Marinika Tepić i svi ostali iz tog Saveza za Srbiju govore, zato što oni na taj način, svakim svojim obraćanjem, direktno urušavaju rejting Saveza za Srbiju. Dakle, iznošenjem raznih teorija zavera, iznošenjem raznih scenarija za thriller filmove i sve ostalo, i mi se radujemo svakom njihovom obraćanju. E sad, sa sam kraj, predsedavajući, pošto je Marinika, da kažem, vodeći pobornik teorija zavera, i vidim da je to njen fah i da je to što nju interesuje, evo, ja sam nešto malo googlao na internetu, pa bih želeo da je preporučim vodeće teorije zavera na svetskom nivou. Dakle, postoji teorija zavera da čovjek nije ni sleteo na mesec, postoji teorija zavera da je zemlja zapravo ravna ploča, i postoji teorija zavera da reptili vladaju svetom, ali samo retki mogu da ih vide. Tako da, ako je to štivo koje nju zanima, ima na internetu svašta o tome da pročita. Zahvaljujem. Zahvaljujem, kolega Markoviću. Reč ima po amandmanu narodni poslanik Srbislav Filipović. Izvolite, kolega Filipović. Hvala, predsedavajući, uvaženi ministar sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici. Pa, kolega Marković je dobro rekao jednu stvar. Hoću samo da dodam tu činjenicu da kad god napišu neku glupost ovi iz Saveza za Srbiju, Dragan Đilas, Obradović, Marinika, Tepić, Čobanu, kako već, nama rejting skače. Ja molim Mariniku, Čobanu ili Tepić da svakog dana, ne samo utorkom, svakog dana, po ceo dan drži svoje konferencije,
Molim Boška Obradovića da tvitove piše dan-noć, da ne prestaje da ih piše. Molim ovog Veselinovića da i on piše, da što više prete o silovanjima, ubistvima, da što više vešala nose, da nam što više pretnje upućuju njihovi manijaci putem društvenih mreža, da pozivaju na što više ubistava i silovanja, tako samo skače rejting Srpskoj naprednoj stranci. Naravno, nama nije potrebno da oni prete, i niti da nam bilo šta pišu i šalju, jer mi stvaramo puteve, otvaramo fabrike, gradimo mostove, podižemo plate i penzije i ljudi osjećaju bolji život i zbog toga takođe skače rejting Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. I mi nemamo nameru to da prestanemo da radimo, već ćemo to da nastavimo još jačim i bržim tempom i u narednim godinama koje su pred nama. Ali hoću da se osvrnem na ovo što je izašlo u onome što se naziva nekakvim slobodnim medijem ili čime veća, zapravo je samo sredstvo za upućivanje direktnih ili indirektnih pretnji Aleksandru Vučiću, Nebojši Stefanoviću, našim poslanicima, pa evo i kolegi Markoviću, da li je članovima porodice svih funkcionera Srpske napredne stranke, pre svega predsednika Aleksandra Vučića, šta znači ta priča oko flastera? Pa hoće da zaboravimo to da su nosili vešala? Pa kakva je to poruka? Kakva je poruka kad na protest opozicije ili onoga što sebe naziva opozicijom, oni nisu ništa, oni su grupa ludaka i manijaka. Oni su nikakva opozicija. To je sve idiot i idiota. Kakva opozicija nosi vešala po svojim skupovima? To se nikada u Srbiji nije dešavalo. Ljudi, hajde da otvorimo oči i pogledamo u realnost oko sebe, da vidimo kad je opozicija u Srbiji na bilo kakvim protestima, koje god da su stranke protestovale, nikada se nisu nosila vešala, testere, niti se upućivale takve monstruozne pretnje predsedniku države, ministrima, poslanicima, bilo kome. I onda dođemo da pišu u onome što sebe naziva novina u Danasu, da kažu kolega Marković pretio, ne znam, Miniki Tepić sa flasterom. Ona žena sama tražila flaster. A smo mi tražili vešala. Našim poslanicima, našem predsedniku je prećeno sa 5 rafala u leđa. I to je normalno. Što to nije Veselinović komentarisao, pa rekao, ljudi, nije to način da vodimo političku debatu. Ne možemo tako da razgovaramo jedni sa drugima. Kakvu poruku upućujemo građanima koji gledaju Narodnu skupštinu, koji prate politiku, čitaju novine? To znači da treba da se veša svako ko drugačije politički misli. Pa mi smo ti koji su uspostavili najveći stepen demokratije u Srbiji, da ni na jednom protestu opozicije niste imali ni jednog policajca. Niko nije njih ometao. Pa skoro svi njihovi protesti nisu prijavljivani. Nijedan u skladu sa zakonom nije održan. I pustili su ih da šetaju koliko god hoće. Da rade šta god hoće. A smo rekli samo, ljudi, nemojte nasilje. Nemojte da pozivate na ubistva. Nemojte da pozivate na mržnju. Pa evo vam još jedan poziv na nasilje u Srbiji, tako što traže da se odloži održavanje izbora. Pa gde to postoji? U kojoj to normalnoj zemlji u svetu ili bilo koje, dajte mi da su odlagani izbori, zato što oni koji smatraju da su oni, da imaju tapiju na opoziciju, da su oni, samo oni opozicija, jer su oni to tako rekli, da zbog njih trebaju izbori da se odlože. U Srbiji postoje zakoni, postoje institucije, postoji ustav, i ako hoćemo da ovo bude normalna zemlja, onda će da se održavaju izbori onda kad je red da se održe, ili onda kada vlada nema većinu u Skupštini. Postoje ustavom i zakonima propisani uslovi kada se i pod kojim uslovima i odlažu izbori. A odlažu se onda kada imate vanredno stanje u zemlji. A jedna od stvari zbog koje biste imali vanredno stanje u zemlji jesu nekakvi krvavi građanski sukobi. I zapravo to stoji iza priče Boška Obradovića i njegovog zahteva da se odloži održavanje izbora. On preti građanima Srbije krvavim sukobima u Srbiji. Šta znači crtanje mete na čelu Aleksandru Vučiću? Šta znači snajper u Ninu? Šta to sve znači? Da to znači da u Srbiji hoćete sukobe na ulicama? To znači da hoćete mrtve? Da to program opozicije? Pa ljudi, jeste vi normalni? Oni pričaju o nekakvim ratovima, oni ratove prezivaju u sopstvenoj zemlji. I onda očekuju da ih taj narod podrži. Ljudi koji imaju muka sukoba, muka nesreće, muka bede i užasa, tim ljudima nude samo užas, bedu i nesreću. Pa nisu ljudi u Srbiji naivni ni ludi da glasaju za one koji hoće sukobe na ulicama Srbije. Pa kažu da Srpska napredna stranka organizuje proteste protiv opozicije. Pa još jedna budalaština.
Ko je protestovao protiv opozicije? I šta su oni? Da biste bili opozicija, morate da imate kritički stav prema vlasti, ali ne preteći stav, nego kritički stav. On podrazumeva da imate neku ideju i predlog kako ćete nešto da uradite bolje ili kako biste generalno nešto drugačije uradili. Oni nemaju tu nikakvu ideju. Jedan od njih jutro sam napisao društvenim mrežama, šta će nama autoputevi, to nam ne treba. Treba da smenimo onoga. Treba da upucamo ovog. E, blago vama ako je to politička ideja i politički program. Ali kažem vam, Srpska napredna stranka ima podršku građana zbog rezultata. I nama ne trebaju nikakvi protesti protiv Đilasa, protiv Obradovića, Čobanu, Tepić, koga već. Oni su sami sebi antireklama dovoljna. Ne mora Srpska napredna stranka njima da se bavi, niti se mi njima bavimo. Ljudi koji su izlazili prethodnih dana, masovno, na hiljade ljudi, širom Srbije, nisu protestovali protiv opozicije. To su ljudi kojima je muka poziva na sukobe. To su ljudi koji samo žele da rade, žele da žive mirno, pristojno, dostojanstveno, ne žele da ih neko pljačka i zamajava. To su ljudi koji su izašli da podrže predsednika Aleksandra Vučića i njegovu politiku. To su ljudi koji su izašli da podrže bolji život u Srbiji. To su ljudi koji su izašli da kažu dosta pretnjama, dosta sukobima. Možda nisu svi oni glasači naše stranke, ali su to normalni, pristojni ljudi koji traže da u Srbiji nema ratova, sukoba, da nema nesreće. To su ljudi koji hoće da raste BDP u Srbiji. To su ljudi koji hoće da se otvaraju nove fabrike, nova radna mesta. To su ljudi koji traže posao za svoju decu. To su ljudi koji traže da im politika ponudi razlog mladima da ostanu u Srbiji, da u njoj žive i stvaraju porodice. To su oni ljudi koji se raduju najavi povećanja novca koji će država davati za prvo dete, drugo, treće. To su oni ljudi koji se raduju pozitivnim stvarima u Srbiji. Nemojte da te ljude zamajavamo, da im pretimo, da ih na taj način teramo odavde. Pa kog će mladog čovjeka da ostave u Srbiji ako stalno nam preti mač nekakvih krvavih građanskih sukoba? Samo nam to fali. Nema s kim se nisu vodili sukobe, aj sad, pošto nema, aj sad sami sa sobom da se bijemo. Neće u Srbiji da se vode nikakvi sukobi, u Srbiji neće biti nikakvih tuča, neće biti nikakvih vešala, neće biti nikakvih streljanja, u Srbiji će biti novog rasta plata i penzija, biće novih fabrika, biće novih radnih mesta, biće boljih života za sve građane, a za njih više nikada neće biti mesta u Skupštini Srbije. Hvala. Zahvaljujem kolega Filipoviću. Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić-Kovačević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Želim da se nadovežem na svoje kolege iz poslaničke grupe. Uvaženi ministre, kao što i sami znate, zaista za razliku od poslanika koji su pristupili tom Savezu za Srbiju i koji već godinu dana, možda i duže, jednostavno nisu deo ovog parlamenta i ne žele da dolaze ovde da rade, mi ovde, koji smo ovde konstantno, mi i danas raspravljamo o važnim predlozima zakona. Ali izgleda sa druge strane da smo im mi krivi za to što su oni lenji i za to što su izneverili građane koji su za njih glasali na izborima i koji su ih praktično poslali u ovaj parlament da brane njihove interese. Želim da prokomentarišem jedno saopštenje, jednu nebulozu koja je u vidu saopštenja došla iz Demokratske stranke. Njih je, sećate se, preuzeo pre nekog vremena, preuzeo da vodi čovek koji je više puta do sada pokazao da je potpuno politički nepismen. Pa je tako Lutovac kazao, ja ovde imam to saopštenje, kaže: Aleksandar Vučić je kriv za raspad Demokratske stranke i raspuštanje njihovih odbora koje se desilo pre neki dan. I drage moje kolege iz poslaničke grupe, nema na Twitteru samo Boška Obradovića. Na Twitteru ima i narodnog poslanika Balše Božovića koji je podržao ovakvo saopštenje. Koliko je to neozbiljno? I šta se desilo sa ljudima koji su desetinama godina unazad u politici i kako ih nije sramota da daju ovakva saopštenja? Međutim,
Došli smo do toga da su sada oni zapravo potvrdili ono što smo mi svi znali, a to je da se bave isključivo sobom. Uvek su se bavili samo sobom i sada su ponovo pokazali da se bave samo sobom. Da se bave ljudima koji su za njih glasali, oni bi radili svoj posao, oni bi dolazili u parlament i oni bi zastupali interese tih građana koji su za njih glasali i interese svoje političke partije, jer to je, ja bih rekla, sasvim legitimno. Ono što je žalosno u ovom trenutku jeste da mi znamo da postoje poslanici Demokratske stranke koji bi se vratili u parlament, ali nažalost ne smeju zbog Dragana Đilasa. Njima Dragan Đilas sada određuje kako će se oni ponašati. On je potpuno uspeo da uništi Demokratsku stranku. Međutim, građani su prozreli razloge za to, građani su prozreli razloge za konstantno izmišljanje afera koje se tiču Aleksandra Vučića, koje se tiču naših ministara u vladi i sada sasvim sigurno možemo da kažemo da su i građani sigurni da je to zbog toga što oni nemaju nikakav politički program, da je zbog toga što nemaju čak nikakvu ideju kako politički da deluju iz tog ambisa u kojih je konačno uveo Dragan Đilas i potpuno upropastio. Prema tome, ja samo želim da kažem da osim toga što je ovo saopštenje Demokratske stranke i više nego smešno, želim da kažem da ćemo mi ovde nastaviti da radimo, da ćemo mi nastaviti da otvoreno razgovaramo i o svim predlozima zakona i o aktuelnim i dnevnopolitičkim temama, ako je to potrebno, a građani će to naravno moći da cene na sledećim izborima. Zahvaljujem. Zahvaljujem koleginice Žarić Kovačević. Gospodine Šešelj, želite repliku na izlaganje koleginice? Izvolite. Ja mislim da nema nikakvog smisla da se vi naprednjaci hvalite da ste uništili Demokratsku stranku. Pa hvalite se. I vaš predsednik se hvalio i rekao jeste, jeste, samo to govorite, ili tako? Ko je uništio Demokratsku stranku? Prvo smo načeli mi, srpski radikali, 2001. i 2002. godine, kad smo raskrinkali Zorana Đinđića kao glavnog mafijaša u Srbiji. Dalje, Demokratska stranka nakon Đinđića uništila je samu sebe forsirajući vas. Vas je negovala, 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 davala vam publicitet, finansijsku pomoć, sve. Vi ste preuzeli njen program i ona se ugasila. Prema tome, sama se uništila pre svega. E, ali vi ste se posle osvestili, videli ste da taj program nije dobar, pa ste zadržali neke elemente, a vratili ste se delom i na patriotsku poziciju. Pa sad držite jedno i drugo. Molim? Pa otišli ste kad ste se dogovarali sa Borisom Tadićem, sa onim monstrumom Mikijem Rakićem, koji je držao sve konce, svih policija, svih mafijaških organizacija u Srbiji, dok ga Bog u jednom trenutku nije uklonio. A onda, pre jedno 5 godina, vi ste se ozbiljnim koracima vratili na patriotsku poziciju, ja to moram da priznam. Mada baš sasvim to sebi ne upisujem u zasluge, jer je bilo valjda i vaše inicijative, a ne samo činjenice mog povratka, je li tako, Marko? Ti se razumeš u to. Marko Atlagić to sve zna. Zato dobro je što se Demokratska stranka ugasila, jer je i bila sastavljena od radikalskih otpadnika. Vi znate kako je ona nastala. To bi ti, Martinoviću, trebao da znaš. Ljuba Davidović je Demokratsku stranku napravio od radikalskih otpadnika, tako i samostalnih radikala, koji su se odvojili već pre Prvog svetskog rata i u jednom momentu onda formirali posebnu stranku. A ono što se odmetne od radikala ili se jednog dana vrati pokajnički radikalima, kao zavludala očica, svesno da je napravilo grešku, ili ode stramputicom i nestane. Meni je drago što ste se vi u priličnoj meri vratili na patriotsku opciju, samo ne bi smeli na toj opciji više da brljate. I sad je došlo vreme da se kaže popu pop, bobu bob. Ovi sa zapada su rekli ne može više sa Rusijom. Meni je
je drago što ste vi rekli da hoćemo sa Rusijom, a sad sa zapada ide ofanziva, a u toj ofanzivi da znate da ćemo mi stati na branik Srpstva. Zahvaljujem, gospodine Šešelj. Na član 2 amandman je podnela narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović. Izvolite. Gospodine Ružiću, nije vest da ste odložili donošenje zakona o platnim razredima, već je vest koji je to put po redu. Ovo je peti put, peta godina za redom, da mi imamo ovakve zakone. Pre toga su dva ministra u resoru koji vi sada vodite to pokušala i obećavala, Kori Udovički, onda Ana Brnabić, ali ja ću ipak da se vratim na ekspoze tadašnjeg premijera izabranog, odmah posle tog ekspozea, Aleksandra Vučića, 2016. godine, koji je kao prethodnicu ove najave, kako je rekao, reforme u javnom sektoru, napisao autorski tekst za britanski Financial Times i doslovce rekao: to će biti težak i mukotrpan put, možda ćemo imati demonstracije na ulicama, ali mi taj posao moramo da završimo. Evo, pri kraju ste vašeg mandata i vladavine od perioda 2016. dakle do 2020. godine. Šta ste vi uradili? Apsolutno ništa. Od obećanja. Da li ste vi, dakle, pre nego što ste došli u Narodnu skupštinu Republike Srbije sa ponovnim odlaganjem donošenja ovog zakona, na kraju prebrojali koliki je ukupan broj tih ljudi? Počeli ste od neke fantastične cifre 700.000, da biste smanjili na pola miliona posle godine, godinu dana, i sad kažete da je to 350.000. Čuli ste više puta izrečen stav Srpske radikalne stranke. Platni razredi moraju da se definišu tako da plata predsednika Republike bude najviša, onda se zna po, dakle, hijerarhiji izabranih lica i postavljenih lica, ali za posao koji javni službenici rade u Crnoj Travi, u Subotici, u Bajnoj Bašti i tako dalje, mora da se nađe apsolutno ista mera i da se to konačno uredi. Čak ste najavljivali da će u jednom delu taj posao biti započet, a opet sada sa ovim osnovicama kojim utvrđujete minimalnu cenu rada koja ne pokriva prosečnu potrošačku korpu. Kad kažemo prosečnu, to je 37.000 dinara, to nije ni najviše, najviše je čak i preko 40.000 dinara. Vi ćete 30.022 dinara da odredite kao minimalac i time ste završili. Zahvaljujem, koleginice Jovanović. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, za razliku od drugih, ja podržavam i Lutovce i Đilas. I to ih baš podržavam. Bez njih teško bi izvoz svih zala, porodilja žuta koja je porodila sve što ne valja, teško bi s tim izašli na kraj. Naš najbolji vojnik u žutoj partiji, po meni, bez obzira što mi na to ne utičemo, su Dragan Đilas, pa i još neki. Ali Lutovac čak nije ni onaj koji izvršava te radove. Ljuba Davidović je udruženje preko koga se oni finansiraju. Znači, ti otpaci Demokratske stranke sad se skupili u to udruženje i preko toga dobijaju deo para iz dužničkog ropstva, odnosno od Dragana Đilasa, koji svoje aktivne na takav način pere pare. Dakle, pare od kamate ubaci u udruženje Ljuba Davidović, odatle opet uzme pare za svoje aktiviste, a onda uzme pare s polja za te iste aktiviste i na takav način on i dalje profitira na ruševini na Demokratske stranke.
Ja moram priznati da je Đilas toliko dobar da ga ni Zoran Đinđić nije hteo. Znao je njegovu urušavajuću moć i zato i želju da pre svega privatni biznis prevagne na javnu funkciju i zato ga je bio dalje. Zato se ja radujem što Dragan Đilas sve to vodi, što mu Marinika pomaže, što Lutovac ništa ne čini, što Balša plače, što Aleksandar Jerko koja je prošla obuku CIA ne zna šta će, ne može da veže levu sa desnom. Znači, meni je to ovako vrlo drago. Što se tiče ovih plata javnih službenika, ja podržavam da se ti rokovi šta treba produže, ali jednom moramo dovesti do toga da narodni poslanici ne mogu imati niže plate od pokrajinskih, lokalnih funkcionera, raznih šefova agencije itd. Hvala. Zahvaljujem kolega Rističeviću. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Ne. Na član 4 amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Da, reč ima narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Pa možda je ovo prilika da prikažemo kako i na koji način vlada razmatra amandmane Srpske radikalne stranke. Ako pogledate ovaj predlog izmjene i dopune zakona, vidjet ćete da u ovome članu 4 koji vlada predlaže, zakon stupa na snagu 8 dana od objavljivanja u Službenom glasniku. U obrazloženju predloga ovog zakona, gospodo, zakon se primenjuje na 2021. godinu i 2022. odredbe 30 i još dve odredbe stupaju početkom sledeće godine. Ali vlada naglašava da je ovde hitnost preko potrebna za nešto što će stupiti na snagu 2021. 2022. Mi predlažemo, čisto da bi neku probu uslovno rečeno napravili, da vidimo kako vlada to ozbiljno, predlažemo da se taj član 4 predloga vlade briše, može rok da bude 15 dana, može da bude 30 dana, međutim vlada je isključiva. To je jedan od pokazatelja kako i na koji način reaguje vlast kada je u pitanju predlozi opozicionih stranaka, u ovom slučaju Srpske radikalne stranke. Ništa se ne bi promenilo da ste stavili i 15 dana i 30 dana, ništa se tu ne bi promenilo. Ali šta da radite? Valjda gledaju ko predlaže, pa kad vide ime, prezime i stranku koju pripada, odmah po automatizmu. Ne upuštaju se oni u suštinu. Šta će njima suština? Vi imate zahvalnu ulogu, verujte. Retke su prilike da vlade budu u takvoj situaciji. Vama se sve propiše. Samo još fali taj detalj da ministrima se napiše raspored u toku dana šta treba da rade. Šta vas boli briga? Ili raspored od Svetske banke, ili od Međunarodnog monetarnog fonda, ili od ambasadora. Naravno, Amerike i Nemačke, Engleske, u zavisnosti kako je ko opredeljen unutar vlade. Hvala. Zahvaljujem kolega Mirčiću. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona o pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i o pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, u pojedinostima i u celini. Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda, predlog zakona o agencijskom zapošljavanju. Primili ste amandmane koji su na predlog zakona podneli narodni poslanici Milanka Jevtović Vukojičić, Marijan Rističević, Aleksandar Šešelj, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, Nataša S.P. Jovanović, Nemanja Šarović, Petar Jojić, Zoran Despotović, Đorđe Vukadinović, Aleksandra Belačić, Tomislav Ljubenović, Ljiljana Mihajlović, Milorad Mirčić, Ružica Nikolić, Sreto Perić, Vesna Nikolić Vukajlović, Nikola Savić, Miljan Damjanović i Filip Stojanović. Takođe, primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za rad, socijalna pitanja, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva, kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona o pojedinostima. Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Ne.
Na član 1 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Da, reč ima narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Srpska radikalna stranka je protiv donošenja ovog zakona. Mi mislimo da je agencijsko zapošljavanje još jedna od prevara na osnovu koje vi između ostalog utvrđujete ove procente nezaposlenosti umesto da to radite preko Nacionalne službe za zapošljavanje. I do sada su ove agencije radile polulegalno, formirale su ih lokalne samouprave, pa su zaposleni u tim agencijama dobijali po 30-40% manju zaradu za isti posao koji su radili zaposleni, koji su ostali u lokalnim samoupravama, pa ste se na taj način rešavali onih koji ne pripadaju vašim političkim strankama i to je nešto što je opšte poznato u celoj Srbiji. Mi se pitamo da li ćete, recimo, kod izgradnje koridora, autoputeva, da li će ove firme podizvođači uzimati radnike preko agencija da bi ih što je moguće više eksploatisali i što je moguće manje platili. I onda se podsjećamo i podsjećamo vas, a javnost pre svega, da smo u oktobru 2018. godine, znači prošla je godina dana, prvi put na konferenciji i ovde rekli da se sprema velika prevara, da je Zorana Mihajlović sa tadašnjim ovim ambasadorom Scottom napravila dil da Bechtel, američka kompanija, radi deo koridora na autoputu od Preljine do Pojata. Vi ste hteli oči da nam vadite, tvrdili ste da mi izmišljamo, da to nije tačno, da nije nikakav memorandum zaključen. Tvrdili smo i da će za taj posao Bechtel dobiti iz budžeta 300 miliona evra više nego što bi za isti posao dobila neka kineska firma koja je bila zainteresovana takođe za gradnju ovog autoputa. Doneli ste lex specialis na osnovu kojeg je jedino Bechtel ispunjavao uslove da dobije ovaj posao, samo što niste sliku stavili. Stalno ste tvrdili, pre 10 dana su neki poslanici, sad da ih ne prozivam, ovde rekli, vi radikali izmišljate, neće Bechtel dobiti, javite se kad dobiju, vidjet ćete da niste bili u pravu. Jutro svest, Bechtel zaključio komercijalni ugovor. Znači, Zorana vas pobedila, ukrala iz budžeta 300 miliona evra. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Kolega Martinoviću, želite repliku? Izvolite. Pa, koleginice Radeta nije u pravu. U zakonu koji smo doneli, a koji se tiče izgradnje Moravskog koridora, jasno stoji da će Vlada Republike Srbije da uputi javni poziv za sve one koji su zainteresovani da učestvuju u izgradnji Moravskog koridora. Tako da na tom javnom pozivu je mogao da se prijavi svako, mogle su da se prijave i firme, odnosno građevinska preduzeća iz drugih država. Sticajem okolnosti prijavio se konzorcijum Bechtel Enka. Bechtel je američka kompanija, a Enka je turska. Dakle, nije se prijavio niko drugi. Vlada Srbije i predsednik Republike nisu nikome branili da se prijavi na taj javni poziv. A javni poziv je nešto što piše u zakonu koji se tiče izgradnje Moravskog koridora. Mogli su da se prijave i kompanije iz nekih drugih država, ali nisu. I sad šta mi da radimo? Da zastanemo sa izgradnjom Moravskog koridora dok se neko ne smiluje da se javi na javni poziv. Javio se konzorcijom ove dve kompanije, kažem, jedna je američka, druga je turska. Za Srbiju je važno da se Moravski koridor izgradi, za Srbiju je važno da nastavi sa unapređenjem svoje saobraćajne infrastrukture, a ono što je takođe važno, to je da je Srbija danas jedno veliko gradilište u kome grade i kompanije iz Rusije, i iz Kine, i iz Azerbejdžana, i domaće kompanije. Evo sada će da gradi i ovaj konzorcijum američko-turski. I to za građane Srbije nije ništa loše. Ja čak mislim da je strateški to vrlo dobro, da se na teritoriji jedne relativno male države kao što je Srbija nađu
najveće i najbolje svetske kompanije. Možda bi situacija za nas bila bolja 1999. godine da su i ovde bile prisutne i ruske, i američke, i kineske, i azerbejdžanske i mnoge druge kompanije. Teško da bi se neko odlučio da bombarduje državu u kojoj njegova firma izvodi radove. Nažalost, Srbija 1999. godine nije bila u mogućnosti da ulaže toliko u saobraćajnu infrastrukturu. Mi danas jesmo u mogućnosti da to radimo i ono što je dobro to je da je ovoga puta svaki autoput, svaki koridor koji se gradi u Srbiji vremenski ograničen u smislu završetka radova. I kao što vidite, ti rokovi se poštuju u dan. Ja vas pozivam, gospođo Radete, evo sad 18. decembra biće otvaranje autoputa Obrenovac-Surčin, dođite pa da vidite, biće to još jedan dokaz da je naša građevinska operativa veoma dobra, da se ugovorni rokovi poštuju, da je kvalitet radova vrlo visok i ono što je takođe veoma važno, kompanije u Srbiji rade i praktično tokom cele godine, nema prekida čak i u decembru mesecu. Srbija se razvija, putevi se grade, kao što se razvija i železnička infrastruktura uz pomoć naših prijatelja iz Ruske Federacije. Zahvaljujem kolega. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Uobičajeno, mi o Behtelu, mi o 300 miliona evra ukradenih iz budžeta, a predstavnici vlasti o gradnji koridora, kao da smo mi protiv gradnje koridora i protiv gradnje autoputeva. Naravno da nismo, ali smo protiv toga da se na tom poslu krade. Za 300 miliona evra, koliko će dobiti Behtel, mogao se izgraditi ovaj deo koji treba da ide prema Požegi, koji još uvek nije u planu zato što niste obezbedili pare. Prvo, Behtel nije nikakva državna firma i nema veze sa američkom državom, osim što je jedna od privatnih kompanija u Sjedinjenim američkim državama. Ona ima veze sa bivšim ambasadorom Scottom, koji ih je doveo na celo ovo područje, pa je taj isti Behtel radio i u Hrvatskoj, i u Rumuniji, u Hrvatskoj je ministar podneo ostavku kad je otkriveno koliko je državnih para dao Behtelu. Kako je došlo do toga da baš Behtel ispunjava uslove? Pa tako što ste onim pozivnim pismom o kojem smo mi ovde govorili u oktobru 2018. godine napravili takve uslove da samo može taj Behtel da ih ispunjava. I onda kažete kako je to moguće. Behtel je jedina firma, jedina kompanija s kojom se poslovi zaključuju direktnom pogodbom. Znači, ukinuli ste javne nabavke kod izvođača, obezbeđivanja izvođača za ovaj autoput. Zamislite koje su to sve mahinacije. I da vam kažem, Behtel je firma koja pokazala se to tamo gde je radila, za podizvođače uzima turske firme. Kinezi koji su radili i koji rade po Srbiji, za podizvođače uzimaju srpske firme. U mnogo čemu je velika razlika, ne samo u tih ukradenih 300 miliona evra. Vidjet ćete, kažete kako se sve radi u dan i tako dalje. Vidjet ćete koje ćemo probleme imati na ovom delu Moravskog koridora, upravo zbog toga što ste ga dodelili firmi koja je znala da će ovo raditi pre više od godinu dana i koja je uzela pare, ponavljamo, sa Scottom, sa Zoranom Mihajlović, i to je nešto što će jednom svakako morati detaljno da se ispita i zbog toga mora da se odgovara. I nemojte da se vadite na to da je Behtel jedini ispunjavao uslove, znate, tako se raspisuju i konkursi za neka radna mesta, funkcije i tako dalje. Sve se nacrta, samo slika fali. E, tako je i Behtel dobio posao. Hvala. Zahvaljujem koleginice Radeta. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite. Pa nije tačno da niko sem Behtela nije ispunjavao uslove iz javnog poziva. Ali morate da razumete da kompanije koje dolaze iz različitih država sveta imaju svoje ekonomske i finansijske interese.
Nije Vlada Srbije rekla mora ovaj posao da dobije američka kompanija. Upućen je javni poziv, svako ko je hteo mogao je da se javi. Ja ne razumem, to pominjete besomučno iz nedelje u nedelju, iz dana u dan, kako je neko ukrao 300 miliona evra. Ne znam kako mislite da je to neko mogao da izvede. Ja koliko razumem, plaćanje će biti etapno, onako kako se budu izvodili radovi na pojedinim deonicama puta, tako će biti i plaćanje. Jel vi mislite da je danas Aleksandar Vučić u predsedništvu Srbije izvadio na 100 vreću sa 800 miliona evra i dao predstavnicima američke kompanije? Pa nije, nego će biti plaćanje shodno izvršenim radovima na pojedinim deonicama puta. Ne znam kako zamišljate da se vrši plaćanje u 21. veku u kešu. Mislim, to tako ne može. To tako ne može i to se tako ne radi. Sem toga imate još jednu činjenicu koju vi prenebregavate, a to je da se izgradnja Moravskog koridora finansira iz kredita koji je uzet od, ako se ne varam, Exim banke. Tako da, to je još jedan dokaz da niko nije ukrao i niko nikome nije poklonio 300 miliona evra i još jedan dokaz da nije niko dao odmah danas 800 miliona evra bilo kome, nego da će plaćanje biti vršeno shodno izvršenim radovima na pojedinim deonicama puta. Kao što vam je verovatno poznato da Moravski koridor se planira da se gradi u naredne 4 godine. Dakle, on ne može da bude izgrađen za 7 dana, za 6 meseci ili za godinu dana, on će biti građen 4 godine, ali kad se završi Moravski koridor, onda ćete od Beograda do Vrnjačke Banje moći da bez neke brze vožnje stignete za sat i po. Drugo, Moravski koridor biće važan ne samo za ona mesta koja se nalaze duž trase Moravskog koridora, biće važan i za ljude koji žive na Kopaoniku, za ljude koji žive u Raškoj, u mestima Raškog upravnog okruga, biće mnogo im lakše i brže da se priključe na taj koridor i da dođu do Beograda. A ovaj takozvani Moravski koridor, kako ga mi kolokvijalno zovemo, spojiće 2 koridora, koridor 10 i koridor 11. To nešto mora da košta, ali niko nije ukrao 300 miliona evra, a pogotovo predsednik Republike Aleksandar Vučić ne bi dozvolio, pošto je on potpisnik ugovora, osim ako nećete da kažete da je on ukrao 300 miliona evra. Ali Aleksandar Vučić ne bi dozvolio ni sebi, a pogotovo ne bi dozvolio bilo kom ministru vladi Srbije da ukrade 300 miliona evra. Zahvaljujem. Tako da ta vaša priča jednostavno nije tačna. To je lepo ovako da se kaže, pošto ste opoziciona stranka, kako je neko ukrao iz budžeta 800, platio 800 miliona evra, a ukrao 300 miliona evra, još nikakvo plaćanje nije izvršeno i niko nije ukrao 300 miliona evra, a pogotovo to nije uradio predsednik Republike Aleksandar Vučić. Zahvaljujem, kolega Martinović. Obzirom da ste prijavljeni i vi, koleginica Radeta, moram vama dati naravno pravo na repliku kao predsedniku poslaničke grupe. Izvolite. Dosta je ona govorila. Dame i gospodo, narodni poslanici, nemojte da prebacujete na Vučića. Mi predsednika Republike ne optužujemo da je ukrao ili da ima nameru da ukrade. Nego, ću polako, u ovom momentu vaša je politika da se dalje ne zamerate Amerikancima, nego da im popuštate. I otuda i odluka da se ne kupuje novo naoružanje. Sad ćemo stati, pa ćemo čekati bolju priliku. Nismo mi vesla sisali. Mi se ovim poslom političkim bavimo decenijama. Još od vremena komunizma. Nemojte da mislite to što je Zorana Mihajlović išla sa predsednikom Republike u Rusiju, da je ona odjednom postala vrlo uticajna i u vladi. Ne, nego je poveo sa sobom da je drži na oku, ko zna šta bi ovde mogla da napravi u njegovom odsustvu. Sa NATO, sa CIA-om, sa bilo kim, preuzme vlast i šta sad? NATO uđe, ušeta, ima dozvolu da slobodno šeta po Srbiji i ostade Vučić u Sočiju. Dobro, u letnjim mesecima znao bi šta da radi u Sočiju. A šta bi zimi? Ne zna da skija.
Ovo su vrlo ozbiljne stvari i zato ih mi neprekidno teramo ovako. Kinezi su dali obračun da je reč o vrednosti od 500 miliona evra. Pojavio se Behtel sa 800 miliona. Pre nekoliko dana je rečeno javnosti da je moguće i 100 miliona skuplje da košta, je li tako? Je li to izjavila lično Zorana Mihajlović? Da ovo nije konačna cifra. Kad je to branila Ana Brnabić u Narodnoj skupštini, rekla je, jeste, ali tu ima i drugih radova, i optički kabal. Znate koliko košta taj optički kabal od Čačka do Pojata? 20 miliona. Ne može više od 10 nikako. Može li, Branko Ružiću? Ti si ministar, razumeš? Koliko može taj optički kabal da košta? Ti mene i ne slušaš. Može li više od 20 miliona? Ne može. Ne može. Evo, zna Branko. Kaže, bit će i neki agromelioracioni radov, jesam ispravno rekao, jesam. Pa zašto nam to nije dato u projektu? Da vidimo koji su to radovi, irigacioni radovi. To bi radili Kinezi. Ne mogu ti radovi da budu maltene kao i vrednost autoputa. Pogotovo što se sad računa i sa 100 miliona poskupljenja. A čemu onda onaj lex specialis? Čemu sva ta ujdurma oko Amerikanaca? Kakva je tu uloga onda Skotova? Što nije išao kao za sve ostale poslove javni konkurs, pa ko izađe sa najboljom ponudom? Ma nije, šta znači išao, a vi unapred rekli ko će dobiti posao? Pa rekli ste lepo. I onim predugovorom koji ste potpisali i lex specialisom. Zahvaljujem. Lepo. Lepo ste predvideli da to mogu raditi samo Amerikanci. I što bi Kinezi sad ulazili u konflikt sa vladom Srbije kad kažu, ako baš ne dobijemo taj posao, opet ćemo dobiti neki drugi. Ali Kinezi bi zaposlili domaće podizvođače. Amerikanci da planiraju da dovedu Turske. To je još jedan veliki gubitak za Srbiju. Nama bi bilo optimalnije da Kinezima i više platimo nego Amerikancima ako naše podizvođače uvode u posao. Zahvaljujem, gospodine. A ovi ništa ne ostavljaju, odnose je sve. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, kolega Martinović. Dakle, niste u pravu, gospodine Šešelj. Evo, ja vas pozivam, neka vam vaše koleginice iz poslaničke grupe donesu zakon koji je Narodna skupština usvojila, a koji se tiče izgradnje Moravskog koridora. Ako pronađete i jednu odredbu u zakonu u kome se unapred kaže koja kompanija će dobiti posao, ja ću dati ostavku i više neću biti narodni poslanik. Ali ja vam kažem da takve odredbe nema. Ne postoji takva odredba. U zakonu lepo piše da će Vlada Republike Srbije da raspiše javni poziv. I javni poziv je raspisan. I svaka kompanija domaća ili strana je mogla na taj javni poziv da se javi. Sticajem okolnosti javio se konzorcijum koji se zove Behtel Enka. Jedna je kompanija američka, ovaj Behtel, Enka je turska kompanija. Oni su se javili. Oni su se javili i sa njima je danas potpisan ugovor. Što se tiče memoranduma, memorandum je izražavanje, odnosno šta predstavlja memorandum? Izražavanje spremnosti da se uđe u neki posao. I to je legitimno. To je legitimno u poslovnom svetu. Što bi sad vi bili ljuti na Amerikance ili sutra na Ruse ili na Kineze ako potpišu memorandum gde izražavaju svoju spremnost da se uključe u neki infrastrukturni projekat u Srbiji? Nije memorandum sam po sebi značio da će ugovor biti potpisan sa njima. Ali oni su ljudi izrazili spremnost da se uključe u izgradnju, odnosno u realizaciju tog projekta. I danas je na bazi javnog poziva na koji se javio samo ovaj konzorcijum potpisan ugovor. O tome se radi. Ja sad ne ulazim u ove cene o kojima ste vi govorili. Vi se više razumete u te optičke kablove i koliko šta košta. Ja se u to ne razumem, pa evo, potvrdio je ministar, super, znači i ministar se razume, ja se ne razumem, priznajem, ali vam kažem kako je bilo. Dalje, rekli ste da mi nešto popuštamo Amerikancima. A šta smo im to, gospodine Šešelj, popustili? Šta? Koji deo teritorije Republike Srbije smo
prodali, koji to nacionalni interes smo pogazili, gde smo to ugrozili bilo šta što se tiče građana Srbije, a u korist Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, nismo uradili ništa. Ja znam, vi volite da stvari svodite na personalna pitanja. Targetirali ste Zoranu Mihajlović, ona je američki špijun i udrite po Zorani Mihajlović. To je legitimno. Pa to je legitimno. Pa to je legitimno. Pa to je legitimno. Pa to je legitimno. Ma to je legitimno što vi radite. Mislim, nemam ja ništa protiv. Ja vam samo kažem da je ovo državni projekat. Ovo nije projekat Zorane Mihajlović. Ministri su promenljivi. Možda će Zorana Mihajlović biti ministar u sledećoj vladi, možda neće. Ja to ne znam. Ali vam kažem, ovo je državni projekat čija će izgradnja trajati 4 godine. Ja ne mogu da znam za 4 godine ko će biti ministar. I na kraju krajeva to je najmanje važno. Važno je da se taj put, odnosno taj autoput izgradi. Važno je za građane Srbije, važno je za to da ćemo moći ekonomski još više da podignemo taj kraj. Vrnjačka Banja je već sad centar turizma u Srbiji. Zahvaljujem. Kad spojite sva ona mesta duž trase, evo završavam, duž trase Moravskog koridora, kad imate u vidu da se u blizini Moravskog koridora nalaze mesta, odnosno opštine iz Raškog upravnog okruga, da se tu nalazi Kopaonik, onda možete da pretpostavite od kakvog ekonomskog, turističkog značaja će imati izgradnja Moravskog koridora. To je sve mnogo važnije od toga da li je ministar građevinarstva Zorana Mihajlović ili neko peti. Zorana Mihajlović je danas ministar za 4 godine, ko živ, ko mrtav, možda će biti, možda neće. Ali je važno da se taj put uradi i ono što je za građane Srbije važno, još jedan put da naglasim, niko nije ukrao, niko iz Srpske napredne stranke, a pogotovo ne predsednik Republike koji je ugovor potpisao, niko nije ukrao ni dinara, a kamoli 300 miliona evra. Zahvaljujem, kolega Martinović. Pravo na repliku, narodni poslanik, profesor dr. Vojislav Šešelj, izvolite. Nemojte vi nas da ubeđujete da postoji neodložna potreba da se izgradi Moravski koridor. Mi se s tim slažemo od samog početka, nikad to nismo osporavali. Treba nam i treba nam što pre i što kvalitetniji. I treba nam da se reguliše sliv Zapadne Morave. I to nam treba, i okolnih reka, Rasine i drugih. Ja sam nekad tamo pre 40 i više godina radio na regulaciji sliva reke Rasine, Velike Morave i tako dalje. I na jezeru Čelije. I krvave žuljeve na rukama imao. Prema tome, slažemo se da treba graditi. Ali vi ste potpisali memorandum o razumevanju pre zakona. Pre zakona o izgradnji tog koridora. I lex specialis ste doneli. Taj lex specialis je zapravo način sprovođenja memoranduma o razumevanju. To je predugovor. To je predugovor. I drugo, što niste dozvolili da Kinezi podnesu ponudu? Vi ste sve završili sa Amerikancima, a kažete Kinezi nisu podnosili. Pa kako da podnose? Ima popuštanja prema Amerikancima. Ja vas upozoravam da tu prikočite. Popuštali ste i ranije. Umalo da popustite od kogo Smedereva. Sećate se da sam držao 3 konferencije za štampu dokazujući da ona izmišljena američka firma registrovana negde u Holandiji sprema prevaru. Pa ste onda preko noći odustali od toga i našli srećno rešenje koje smo podržali. Podržali smo rešenje i za Bor. Podržavamo sva ispravna rešenja. Ništa što je ispravno i u interesu Srbije nismo dovodili u pitanje. Napali smo IPAP sporazum. To je popuštanje NATO. Napali smo to što oficiri NATO imaju kancelariju u našem generalštabu. To je popuštanje. Popuštanje su i oba ova paketa briselskih sporazuma. I to smo upozoravali. I kad je došlo da se ispuni nešto što je interesu Srba, nema. Pa sad i ono što ste dogovorili oko ovih elektroenergetskih potencijala i električne mreže, sad se oni pripajaju i Albaniji. Nema načina da sprečite. Ima li načina da sačuvate gazivode? I to je sad u pitanju. Bojim se da i to ne ode za Albaniju.
Dakle, jeste popuštali. Ali pazite, imate iskustvo iz vremena Miloševića. Amerikancima što se više popušta, njihovi su apetiti sve veći i veći. I mi ćemo jednom doći u situaciju da kažemo, e, nema više popuštanja. I zato nam treba i S-400, zato nam treba i ostalo rusko naoružanje, da ne bi opet bilo bombardovanja. Jer oni su takvi. Oni se tako ponašaju svuda u svetu. Oni sad na Kinu udaraju, a neće na Srbiju. Hoće da otmu sve. A vidjet ćete sad kako će te stvari ići oko Moravskog koridora. Nema tu šansi da budu čiste. Ali imamo iskustvo Hrvatsko pred sobom. Tamo su ih ojadili. Skoro dva put veća cena ispala na kraju nego što to realno vredi. E, to znači može i nama da se desi. I može, osim ovih 100 miliona, da se poveća još 200, 300 miliona. Nema tome kraja za 4 godine. Zahvaljujem, gospodine Šešelj. A mora se tome jednom stati u kraj. A ovo što se tiče Zorane Mihajlović, tu se mi potpuno slažemo. Nema razloga da polemišemo oko toga, je li tako, Martinović? Evo, slažemo se, potvrđuje Martinović. Da više ne govorim o Zorani. Zahvaljujem, gospodine Šešelj. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvinjavam se, nisam vas razumeo. Želite repliku? A, po amandmanu želite. Oprostite, gospodine Martinoviću, vi odustajete od replike. Izvolite, gospodine Rističeviću. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Martinoviću, vi svakako znate da sam ja predsednik Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. I svakako znate da radovi na uređenju korita Morave izuzetno mnogo koštaju. Vi se sećate i poplave 2014. godine, katastrofalne poplave koje obuhvatile to područje. Posle toga, zaboravili ste, doneli smo novi zakon o vodama. Procena od 500 miliona evra je bila pre donošenja zakona o vodama, novog zakona o vodama koje je ova Skupština usvojila. Stoga sam se ja i javio. Tim zakonom o vodama mi smo pooštrili uslove. Pooštrili uslove iz tog zakona o vodama u svim radovima i tako dalje. Tako da novi autoput je morao u izradi projekta da obuhvati i to što je novim zakonom o vodama pooštreno. Što iziskuje dopunske troškove. Uređenje korita Morave nije jedino uređenje, već uređenje pritoka koje se ulivaju u Moravu. Autoput ne samo da omogućava saobraćaj, već po tom novom delu, po novom projektu, autoput, a vi ćete se, gospodine Martinoviću, složiti, omogućava da nam se ne ponove katastrofalne poplave iz 2014. godine. Dakle, da se one spreče, preduprede, a to košta. Ne morate uopšte praviti autoput. Probajte te radove na Moravi da izvedete, na pritokama, probajte da zaštitite to područje od poplava i vidjet ćete da to košta daleko više od 300 miliona. Hvala. Gospodine Martinoviću, želite repliku? Izvolite. Gospodine Šešelj, žao mi je što sad izlazite iz sale. Hteo sam samo nešto da vam kažem, vezano za firmu Bechtel. U Hrvatskoj se desilo nešto drugo. U Hrvatskoj se desilo nešto drugo. Štetne ugovore sa Bechtelom, štetne ugovore po Hrvatsku, su potpisali Ivo Sanader i njihov ministar Božidar Kalmeta. Ali za to nije kriv Bechtel. Za to su kriva njih dvojica, zato što su hteli da se obogate i zbog toga se i protiv jednog i protiv drugog vode sudski postupci u Hrvatskoj. Ne može američka kompanija da vodi više računa o interesima Hrvatske nego predsednik vlade i ministar u njegovoj vladi. Isto je tako i u Srbiji. Ako Bechtel zaradi, a Srbija bude oštećena, pa mi ćemo biti krivi. Neće biti kriv Bechtel. Ali nemojte da upoređujete, ja se nadam da to gospodinu Šešelju nije bila namera, da upoređujete Ivu Sanadera i Božidara Kalmetu sa Aleksandrom Vučićem. Dakle, Aleksandar Vučić je sušta suprotnost tim ljudima. To je čovek koji je
voleo, govorim o Ivi Sanaderu, voleo skupocen život, voleo skupocena odela, satove od po nekoliko desetina hiljada evra, pio vina gde je boca vina koštala po nekoliko hiljada evra itd. Aleksandar Vučić je sušta suprotnost tome. Prema tome, ako je Behtel uspeo da prevari Hrvate, za to su krivi sami Hrvati, nije kriv Behtel. A što se tiče kvaliteta izvođenja radova, Behtel je jedna od najvećih svetskih kompanija u ovoj oblasti. I nisu u Hrvatskoj loši autoputevi. Putevi su dobri. Ako su pretplaćeni, za to nije kriv Behtel. Kriva je hrvatska vlada. Ovde predsednik Republike Aleksandar Vučić je zaista vodio računa da se plati onoliko koliko to zaista košta. Inače, da je hteo da krade, pa mogao je već da ukrade na desetine miliona evra koliko je puteva u Srbiji izgrađeno. Ali nije ukrao. I kao što vidite, ovi iz ovog dela opozicije koji dolaze na sednice ne optužuju Aleksandra Vučića da je bilo šta ukrao. Oni bi da puknu od muke što ne mogu da kažu da je bilo šta ukrao, a tolike puteve je izgradio. Nego izmišljaju lažne afere u koje upliću njegove najbliže saradnike. Ali za samog Aleksandra Vučića ne mogu da kažu apsolutno ništa. Ni da je bilo šta ukrao, ni da je potpisao neki štetan ugovor, niti da je bilo šta uradio što je suprotno interesima građana Srbije. O tome se radi. Tako da to poređenje Srbije sa Hrvatskom što se tiče Behtela jednostavno ne stoji. A što se tiče ovoga što je gospodin Šešelj rekao, ja bih voleo kad bi Srbija mogla da po snazi bude ravna Americi. Ali nije. I šta mi sad tu da radimo? Imamo dve opcije. Imamo opciju da se tučemo sa Amerikancima, to smo probali, videli smo kako smo prošli. Imamo drugu opciju da probamo da budemo sad malo mudri, malo pametni, da probamo da ove srpske nacionalne interese sačuvamo koliko god se to može, a da se preterano ne zamerimo ni jednoj velikoj sili. Nemojte imati bilo kakvih iluzija da Srbiju u svetu bilo ko nešto specijalno voli. U svetskoj politici nema ljubavi, ima interes. Kao što Amerikanci imaju interese na ovim prostorima, tako imaju i druge velike sile. Šta je zadatak svakog srpskog rukovodstva i onoga koje će doći posle Aleksandra Vučića i posle Srpske napredne stranke, ako bude pametno i ako bude racionalno? Završavam. Da taj srpski brodić, mali naš srpski brodić, koji ne može da se poredi ni sa američkim, ni sa ruskim, ni sa kineskim velikim brodovima, da taj naš mali srpski brodić kroz ove svetske bure i oluje provuče, a da se ne razbije. O stene. O tome vam govorim. Eto, to je naša politika. Zahvaljujem. To je jedna racionalna i odgovorna nacionalna politika. Da li bi neko voleo da mi budemo jači od Amerikanaca? Pa verovatno bi. Ali mi to nikada nismo bili, niti ćemo ikada biti. Kad već nismo jači od njih po oružju, po ekonomiji, po tehnologiji, hajde makar da budemo ravni sa njima po diplomatskoj pameti i po diplomatskoj umešnosti. Zahvaljujem, kolega Martinoviću. Koleginicu Jovanović, želite repliku na izlaganje kolega Martinović? Izvolite. Nisu tako stvari jednostavne kao što želite da ih predstavite i nemojte opet, gospodine Martinoviću, dakle, da prebacujete da su srpski radikali rekli kako Vučić upoređuje Srbiju sa Hrvatskom i pravi pandam onome što je radio Sanader. Stvari su mnogo ozbiljnije. Najpre, dozvolite da kažemo da malo više znamo o poslovanju Behtela nego što ste vi, poslanici vladajuće stranke, možda hteli ili niste, mislili ste da to nije potrebno da se zainteresujete, ali evo, možda ja sad zainteresujem kolegu Atlagića, jer on je ozbiljan čovek koji uvek želi da ima tačne činjenice, ne samo zbog ove afere u Hrvatskoj, gde je posle obelodanjivanja da je taj ugovor nepovoljen, jedan njihov ministar podneo ostavku, zaboravila, nebitno je njegovo ime, već da se vratimo na poslovanje Behtela i pre dobijanja tog posla, pre dobijanja posla u Rumuniji, kako uopšte ta kompanija radi.
Rekli smo i više puta ponovili da ona nema, da to nije državna kompanija, već privatna, i ona nema nikakav državni kapital. Da građani Srbije znaju, kao što mi imamo javno preduzeće, Putevi Srbije i neka druga. To jeste privatna kompanija, ali sa jasnim i direktnim vezama kod zvaničnika u američkoj administraciji. George Shultz, zatim William Casey, svi zvaničnici i u najvišem vrhu CIA i američke administracije od tog perioda 2003. godine, tačnije od kako su Amerikanci razorili Irak, ubili Sadama Huseina i napravili nezapamćeni teror nad tim narodom, oni su upravo preko tih CIA veza i uticaja u američkoj administraciji dobili posao, zamislite, Bechtel obnavlja Irak, a pre toga sve su razrušili NATO zlikovačkim bombama. Oni dobijaju poslove i u Americi ekskluzivno, zato što imaju takve veze u samom vrhu američke administracije i pre svega u CIA. I sad, kako tu da pravimo paralelu sa Srbijom? Nije Vučić agencije, nego Zorana Mihajlović. Ona je ta koja je imala izuzetne, bliske, prijateljske, pa ako hoćete i porodične veze, jer je dolazio Scott na njenu slavu, sa Kajlom Scottom, bivšim američkim ambasadorom. Interesantno je i ne samo da su novinari u Srbiji o tome pisali, postoji čitava niz drugih studija američkih novinara koje se bave istraživanjem, istraživačkim novinarstvom, da u svakoj državi gde hoće da dobiju posao, oni to rade lobiranjem preko aktuelnog američkog ambasadora u toj zemlji. Naravno, za tu svrhu im je ovde poslužio Kyle Scott i njegove odlične veze sa Zoranom i naravno ništa nije za džabe. E sad, vi ste više puta danas ovde pitali i rekli, ajde donesite mi šta je Narodna skupština Republike usvojila, lex specialis. Naravno da tamo ne piše Bechtel. A zašto ne piše? U svakom slučaju da je država Srbija išla drugačijim tokom, ovaj ugovor bi bio ratifikovan u Skupštini, a on neće biti, kao što neće biti ratifikovan i u Američkom senatu. Po onoj staroj narodnoj izreci, je li tako, gospodine Atlagiću, da se vlasti ne dosete? Ako mnogi znaju, vi možete da ispričate tu priču kako je došlo do te izreke. Vlada Srbije je pre ovog memoranduma koje je Zorana potpisala sa Bechtelom, izvinite gospodine Milićeviću, mnogo je važno, pravim ove digresije, samo da građani znaju, evo završit ću, dakle, potpisala memorandum sa američkom vladom o saradnji u oblasti infrastrukture. Upravo zbog toga pronađen je taj ključić da se ne ide na proces javnih nabavki, nego da taj memorandum bude osnova da se potpiše ugovor sa Bechtelom koji 300 miliona najmanje skuplje izgrađuje ovaj put o kome mi danas govorimo. A verujem da ćemo nastaviti i dalje, pošto imam još dodatno objašnjenja za kolegu Martinovića i celokupnu srpsku javnost. Zahvaljujem koleginici Jovanović. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, kolega Martinović. Draga koleginice, izgleda da niste dobro slušali predsednika vaše stranke i predsednika vaše poslaničke grupe. On je rekao da smo mi doneli zakon u kome stoji da će posao da na izgradnji Moravskog koridora da radi američka kompanija Bechtel. I ja sam ga pozvao, on je umeđu vremenu napustio salu, znam da imate važan sastanak. Dakle, on je umeđu vremenu napustio salu, ja sam ga pozvao da mi pokaže gde to u zakonu piše. U zakonu to ne piše nigde. U zakonu piše, ovo ponavljam ne zbog vas, vi to znate, nego zbog građana Srbije, u zakonu lepo piše da će vlada Srbije da uputi javni poziv svima koji su zainteresovani da grade Moravski koridor. Sticajem okolnosti javio se jedan konzorcijum, američko-turski, i sa njim je danas potpisan ugovor. Nije bilo nikakvog predugovora, jer memorandum o razumevanju nije predugovor. Memorandum je izražavanje želje da se uključite u neki posao. I u poslovnom svetu to je sasvim uobičajeno i to je sasvim legitimno. Amerikanci imaju svoje legitimne interese da se uključe u izgradnju autoputeva na
teritorije Republike Srbije, isto kao Kinezi, isto kao kompanije iz Rusije, kompanije iz Azerbejdžana, kao i domaće kompanije na kraju krajeva i tako dalje. I tu nema ničega nelegitimnog, tu nema ničega što je na štetu građana Srbije. A nije istina ovo što ponavljate da je bilo ko ukrao 300 miliona evra. Zato što danas nije američko-turskom konzorcijumu isplaćen ni jedan jedini dinar. Znači, biće isplaćeno onako po dinamici kako je to ugovorom predviđeno, odnosno kako se budu završavali radovi na pojedinim deonicama puta, a planirano je da izgradnja Moravskog koridora traje naredne 4 godine. A za 4 godine ja zaista ne znam ko će sedeti u vladi Srbije i ko će biti ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i da li će se to ministarstvo uopšte tako i zvati. Nebitan je ministar. Bitno je da se autoput, odnosno ovaj koridor, uradi i ono što je važno, nema nikakvog lopovluka, nema nikakve krađe, a pogotovo nema nikakve krađe kada je u pitanju predsednik Republike Aleksandar Vučić kao potpisnik ugovora.